Ćao, ćao! Dobrodošli nazad na moj kanal. Treći deo, nadam se i poslednji, u prepričavanju mog CV-a, zato što ste tražili, a i zato što ja volim da pričam o svom poslu, a i zato što je 2020. godina 10 godina od kada se bavim svojim poslom. Do sad smo prešli od kada sam počela da radim, što je bila 2010. Prošli smo 2011, 12, 13, 14, onako u detalje. Prošli smo 2018 i 19. Šta nam ostaje? Ostaje nam jedan deo 2012. godine, bar mislim da je to bila 2012. Kada sam ja sa svojom drugaricom Kaćom, koju ste imali priliku da vidite na ovom kanalu, odlučila da napišem musical. Postavio je taj neki program u ustanovi kulture Vuk Karadžić, gde su oni preko leta davali studentima ustanovu na upravu, na upravljanje u stvari, i onda su studenti preko leta kao bili upravnici, producenti, reditelji i tako dalje, i pravili čitav program koji je bio besplatan za građane, a mi smo kao studenti imali priliku, jel tako, da učimo neke stvari. I te 2012. godine smo to bili mi, između ostalog Katarina i ja, i dobili smo priliku, postao je prostor da se napravi pozorišna predstava i nazve smo seli, napisali smo musical, što smo inače već žele da uradimo, već smo negde počele to da radimo, samo smo ga tada završile, napisale do kraja, i pošto je sve išlo tako brzo, imali smo jako malo vremena da ga postavimo, nismo imali reditelja, odlučili smo da ćemo nazve da režiramo to, i da radimo koreografije, i da radimo kostime, i scenografiju, i sve. To je možda jedna od većih škola. Ja za sve ovde pričam da su velike škole, ali stvarno svaki od ovih projekata koji sam napomenula da mi je bio velika škola, zaista to i jeste bio, svaki na svoj način. Kaća i ja smo postavile musical Sjaj kabarea na scenu za 14 dana. Ludnica, potpuna ludnica. Za 14 dana osmisliti i postaviti, uvežbati koreografije sa glumcima, nemam reči. U svakom slučaju imali smo premijeru, to je bilo super. Posle toga smo nastavili to da igramo, pa smo imali i obnovu tog mjuzikla, gde smo promenili podelu, gde smo ga malo i popravili, ubacili neke nove songove, pa smo čak i išli na festival u Niš, gde je glumica Anja Mit osvojila nagradu za najbolju glumicu u našoj predstavi. Onda smo išli na gostovanju Bajinu baštu, to su sve bila traumatična iskustva za mene, zato što sam ja bila organizator svega toga, ali mislim sve jedno je to bilo baš značajno i u nekom trenutku smo odlučili, to jest Kasi će reći da sam ja donela tu odluku, da sam ja to prekinula, da ugasimo tu predstavu, zato što su svi to hteli da igraju, ali niko to nije hteo da uvežbava, a musical je mora da se vežba, tako da se ne bismo više mučili, onda smo jednostavno ugasili predstavu. Ne znam, to je fantastično jedno iskustvo, možda nekad sednem sa Kaćom pa vam ispričam, ona će se sećati svih stvari, ja sam ovako na brzaka samo nabacala neke stvari. Igrali smo u Domu omladine, igrali smo i u nekom kafiću, svašta se radilo da bi se ta predstava održala. Ono što sada, čemu želim da posvetim većinu ovog videa, jeste 2015. godina. 2015. godine Mixer House i Bele Festival su odlučili da uđu u koprodukciju musicala koji je režirao Ivan Jeftović, a dramaturgiju je radila Kaća, to je pisala, nije dramaturgija, pisala je tekst Katarina. Braća Bluzeri su naš osvrt na Blues Brothers-e sa pesmama iz Blues Brothers-a i sa našim domaćim rock pesmama. I oni su to počeli da rade, imali su svog organizatora tamo, međutim dve nedelje otprilike po početku proba su oni shvatili da im treba ipak neko drugi za to i pozvali su mene da im budem organizator. Ja sam vrlo rado prihvatila, ta predstava je fantastična, žao mi je ukoliko niste gledali, ukoliko jeste, pišite mi vaše iskustvo. Ona se isto nije igrala puno, igrala su Mixer House, imala je svoju premijeru u okviru Belefa na miksalištu pre nego što su ga srušili, išli smo u Smederevo, igralo se i u Dušku Radoviću, sve u svemu nekih možda desetak puta. To je bilo odlično iz nekoliko razloga, prvo ljudi koji su igrali u tome su bili odlični, a drugo imali smo uživo bend na sceni koji je uživo svirao sve, što uvek daje posebnu draž takvim pričama, mnogo bolje nego na Matrice kad se ide, nekako je poseban doživljaj. I svaka predstava je bila kao neki rock koncert, stvarno ludačka neka energija je bila.
I kada se završio Belef, dakle mi smo u okviru Belefa imali, ne znam, 6 igranja recimo i to se završilo i pošto su oni koproducenti, dakle Belef i Mikser, trebalo je da nastavi neko time da se bavi, međutim nekako niko nije. I kao ajde Anja ti, ja sam to nešto pokušala, međutim ja imam inače svoju firmu, svoju produkciju koju moram da imam da bih funkcionisala u ovoj državi, ja sam paušalac i moja firma se zove Rukama i nogama, na što sam jako ponosna, to je inače ime benda, prvog benda mog tate, ja sam ga ukrala, ali sa dozvolom. I, i kada tako jedna mala produkcija kao što sam ja, koja ima zaposlenu osobu samo mene, dakle ja sam direktor te firme, kada tako mala firma to preuzme, jako je teško, dakle ja sam morala da vodim račun o tome da budu plaćena sva prava za sve pesme, da sva odgovornost je bila na meni, a ja sam bila samo jedan čovek u tom trenutku bez neke podrške nekih većih institucija, tako da se i to jako brzo ugasilo, pritom to je mnogoljudna predstava, to je ja mislim 20 ili 18 ljudi na sceni, ja mislim da nas je bilo, da ih je bilo 18 na sceni, i to takođe mora da ima stalno svoj život, ono što je ključ jednog mjuzikla jeste da to mora stalno da se igra, inače ako pravite velike pauze onda to iziskuje puno proba, pevačku, glumačku, koreo probu, a skupiti 18 ljudi da odradi sve te probe je nemoguć posao, pogotovo kažem ovo je bila relativno privatna produkcija, mislim nije, jel tako, pošto Mixer House i Belev festival, ali nije bilo u nekom pozorištu, jel tako. I bilo je tu priča da ćemo da budemo na repertoaru raznih pozorišta, ali to se ništa nije desilo. Hoću da kažem da je musical u ovoj državi jedna nemoguća stvar da se radi privatno, na čemu sam ja i bazirala svoj diplomski rad, a to je privatna produkcija musicala u Beogradu u rasponu od 5 godina i to su ova tri musicala koja vam pominjem u ovom videu. Dakle, Sjaj Kabarea, Braća Bluzeri i treći je Spamalot. Ja sam puno pričala o Spamalotu, ja mislim najviše na mom Instagram profilu, ne znam koliko sam ovdje pričala o tome. To se također desilo 2015. godine. Znači 2015. su Bluzeri izašli na leto, ja sam otišla na letovanje posle toga i kad sam se vratila dobila sam poziv da učestvujem u Spamalotu. Spamalot je licencirani musical Monty Python Spamalot. Pythonovci su ga pisali, licencirali i to se igra na Broadwayu, igralo se na Broadwayu. To je nešto najduhovitije što sam gledala, najduhovitiji musical koji sam gledala. To je presmašno. I takva ekipa je okupljena bila oko tog musicala da mi je i dan danas žao i mislim da će mi zauvek biti žao što se to više ne igra, ali kao što rekoh, musical u Srbiji ne isplativo ukoliko ga ne radite u okviru neke kuće, to jest pozorišta, gde imate sve već tu, dakle ono što je in-house, gde imate tehniku, gde imate na plati orkestar, gde imate hor, gde imate balet, gde plaćate van te plate eventualno po nekoga. To onda može, jer vi ne zavisite onda od broja prodatih karata. A kada je musical privatne produkcije, koliko karata prodate, toliko imate para, jel' tako? A vi ipak imate te neke ljude sve da isfinansirate. Tako da je to jako teško i moje iskustvo do sadašnje neisplativo potpuno. Pogotovo ako imate uživo orkestar. Ako idete na matrice, to je daleko, daleko isplatljivije, ali pitanje je koliko to želite. Ja lično to ne volim. To nije, mislim, to je u redu, ja sam gledala nekoliko musicala ovde koji idu na matrice, ali mnogo je bolje sa orkestrom uživo, to je mnogo, mnogo više novca onda, ali je jednostavno bolje, a ja sam za to ako nešto radite, radite ga kako treba, barem po mom mišljenju, ne znam, možda nekome to uopšte ne smeta, ja imam mali otklon prema musicalima koji koriste matrice. Ali opet kažem, to je možda jedini način da vam se musical ovdje isplati. Kad kažem isplati, mislim da budete na nuli. Ne mislim ni na kakvu zaradu, apsolutno, ikada na planeti. Jer je to ovdje nemoguće. Nemamo tu kulturu uopšte. Da se vratim na taj Spamalot sa genijalnom glumačkom podelom. Dakle, u ulozi kralja Artura je premijeru izveo Nikola Kojo. Posle toga je igrao i Boda Ninković, Jelena Jovičić, Gordan Kičić, pa je posle toga igrao i Đorđe Stojković, Dejan Lutkić, Nikola Đuričko i Aleksandar Srećković Kubura, Miroljub Turajlija i Srđan Timarov. Mislim da sam nabrojala sve ljude, baš ću da se upucam ako sam nekoga zaboravila. To je bila glumačka podela koja je bila
jedinstvena stvarno, pogotovo što je veliki bum napravio Nikola Kojo koji se vratio u pozorište posle 20 godina u toj ulozi i to je bilo ogromno. To je bilo ogromno. Mi kada smo išli na gostovanje, uzimao se double decker, pritom nisu svi čak ni stali double decker, neki ljudi su išli i kolima. Dakle, ogromna ekipa ljudi, sa tom predstavom smo išli u Opatiju, na Palić, u Niš, u Novi Sad, u Skoplje. Mislim da nisam ništa izostavila. Ja sam bila organizator te predstave. Probe su trajale od septembra do novembra, u novembru je bila premijera, opet je bilo ono što ja volim, ujutru je pevačka proba, posle toga je podeljeno glumačka koreo, pa onda koreo svi zajedno, pa onda glumačka sve zajedno, pa sve to zajedno promo premijera je bilo u Sava centru, što je gigantsko veliko, posle toga smo se prebacili u Dom sindikata i igrali smo do kraja u Domu sindikata, ovo što sam nabrojala ove gradove, to su bila gostovanja, to je bilo, ne znam. Ne znam, žao mi je što se više ne igra, ne igra se iz više razloga, ali mi je i dalje žao jer je to bilo vrhunski urađeno, jako kvalitetno, to je izgledalo svetski i to je bilo urađeno na jednom svetskom nivou, zaista. Ta gostovanja na koje smo išli, ja sam, eto, mogu nekoliko dogodovština da vam ispričam, dosta gostovanja sam provela u nervnom rastrojstvu, jer kao što sam već rekla, bila sam jedini organizator, a mi kada smo putovali bilo nas je skoro 100 i sva pitanja koje neko ima da nekome postavi, bila su postavljena meni i to je 100 ljudi. Ja evo recimo nabrojat ću jedan primjer, kad smo išli u Skoplje na gostovanje, išli smo znači, na 3 dana, nekoliko dana pre tog gostovanja me je zvao jedan kolega iz predstave koji ima u tom trenutku preko 50 godina, da me pita kakva će biti vremenska prognoza u Skoplju, da li onda nosi kišobran. To možda sad ne zvuči, ne znam Bog zna kako, ali to su pitanja koje ja dobijam dok radim hiljadu drugih stvari, da se bavim vremenskom prognozom i tome da li će čovjek od 50 godina da ponese kišobran sa sobom na put, pa puta 80 takvih pitanja, eto, to je bio moj život. Sećam se kad smo stigli u Skoplje, mi smo krenuli rano ujutru, stigli smo popodne, uveče smo već igrali prvu predstavu i posle te predstave, i to je dosta stresno zato što nemate vremena da probate na toj sceni, a nova vam je scena, sve vam je novo, nije kako ste navikli da bude. Obično se te stvari organizuju tako da postoji jedna velika proba na toj sceni na kojoj igrate, mi to za to nismo imali priliku, nego smo odmah igrali na nepoznatom terenu, pa je tu bilo svašta nešto. I kada se ta predstava završila, ja sam otišla u hotel sa kolegama i sedela sam sa nekoliko njih, pili smo piće i jedna devojka iz orkestra mi je rekla: "Jao Anja, malo ti je maskara, ti se okrunila i pala ti je ovdje ispod očiju, kao crno ti je, crni su ti podočnjaci." Ja sam je pogledala i rekla: "Ali ja ne nosim šminku." I onda sam se pogledala i shvatila da mi je ovako crno, ovako skroz ovdje, ali ne od maskare, nego od umora. U Opatiji je jedan čovjek izgubio sve kupone za ručak koje sam ja prethodno podijelila po hotelima, on ih je pokupio, uzeo za sebe, bez da je ikome javio. Taj dan niko nije mogao da ode na ručak, zato što niko nije znao gde su kuponi, svi su zvali mene, ja nisam znala gde su kuponi jer sam ih podijelila po hotelima, a on je sedao i slušao me kako se ja nervirala, da bi mi na kraju rekao da su svi kuponi kod njega, u tom trenutku prošlo 3 sata od ručka, niko nije jeo. U jednom trenutku sam u Novom Sadu, bio je neki haos oko karata, bile su rasprodate karte, pa kao da izvučemo još nekome, da damo nekome nešto. Ja sam u tom rastrojstvu bacila 500 eura u đubre, našla sam ih, sve je bilo u redu sa parama, ali u toj nesvesti oko svega toga sam bacila 500 eura u đubre. To sve napominjem zato što, kažem opet, bila sam sama. Baš, mislim, to je struktura, organizacija je struktura nekih ljudi koji svako služi za nešto, tako, ovaj je za tehniku, ovaj je za ljudstvo, ovaj je za ovo, ovaj je za ono, i svi zajedno rade na tome nečemu, nas pamalo tu sam bila ja. I zbog toga sam jako zahvalna na tom mjuziklu, ne samo zato što sam radila sa fantastičnim umetnicima, u svim mogućim, kako da kažem, sektorima, mislim i na orkestar, i na hor, i na balet, i na glumce, ne mislim samo na glumce, znači svi ti ljudi su zaista neverovatni i svi su jako voljeli tu predstavu. Tu predstavu su ljudi radili isključivo zbog ljubavi
ja to mogu da potpišem, to je svima bilo uživanje, kada sad bilo je teško, jer se ni to ne igralo često, pa smo morali da imamo probe, i teško je skupiti, tek je teško skupiti 100 ljudi da odradi jednu probu, ali ali sam bila sigurna i sigurna sam i sad, i koga god da sretnete da pitate, ja sam sigurna da ću vam to odgovoriti, da je taj spamalot, igrati ga, bilo maksimalno uživanje. To se po glumcima videlo tako što su oni, mislim, to je licencirani musical i kao tekst je urađen, jel tako, Jelena Jovičić je uradila prevod i prepev, ali je svako tu kreirao nešto svoje, ubacio nešto svoje i svaka predstava je malte ne bila drugačija i to je bilo super. Na baletu se to videlo, na ansamblu baleta, tako što su oni zdušno učestvovali, svako je tu imao neku malu ulogu s vremena na vreme, zdušno su učestvovali u tome i radovali su se kad su igrali i na orkestru i horu ste to mogli da vidite, jer oni kada nisu svirali, kada nisu pevali, kako su oni uvek postavljeni ispred scene, zavisi gde, ako igramo negdje gde ima orkestarska rupa, onda su oni u rupi, ako igramo negdje gde nema rupe, onda su oni postavljeni ispred bine, tačnije ispod pa ispred. Oni kad nisu svirali, kad nisu pevali, oni su gledali predstavu. Oni su gledali predstavu, oni su se smejali. Tako da je zaista to bilo veliki užitak, ogroman stres. Ne ponovilo se pred premijeru, nekih 10 dana pred premijeru sam došla kući sa probe. Moj dan izgledao tako što odem ujutru na pevačku probu, znači od 9 ujutru, i ja se vratim negde uveče oko 11. Dok se završe sve probe, ja posle odem u kancelariju da uradim šta treba, ja se vratim kući oko 11-12. I tako je bilo svaki dan. I ja sam jedne noći došla kući, skinula kaput u čizmama i farmerkama, sam se samo prevrnula u krevet i legla, jer ja nisam mogla više da izdržim koliko sam bila umorna. Ja sam zaspala tako skoro zobučena i Nebojša me zvao da me pita da li treba nešto da se kupi za kuću, hleb, mleko, nešto. I ja sam spavala i u snu sam porazgovarala s njim i u snu sam mu ponudila karte sa specijalnim popustom preko mene. Tako da je došlo i do toga. Došlo je do toga da ga psujem u toku noći, to je sve taj stres i umor, ne znam, to su posle smešne priče, u tom trenutku kapiram da nikako nije smešno, ali sad ih eto prepričavam sa suzom u oku od smeha. Ne znam gde sam stala jer mi se prekinulo snimanje, ali stala sam kod spamalota svakako. Eto, nešto sam podelila, ne znam da li vas interesuje još nešto više o tome, to je stvarno... Eto, nemam reči za spamalot stvarno. Ukoliko vas interesuje još nešto da čujete o spamalotu, pišite mi, rado ću vam odgovoriti ukoliko mogu. Umeđu vremenu, ja sam radila još, ja se nadam da sad ništa neću zaboraviti, ali radila sam neke spotove, radila sam seriju Moja generacija Z, to neko od vas mlađih je možda gledao, to je serija za tinejdžere. Tu nemam neko mnogo velike utiske zato što sam ja to radila od kuće sve vreme, tako da se nisam puno družila sa tim ljudima i nisam puno bila na setu, samo onako retko s vremena vreme odem da ih posetim, jer sam taj posao radila paralelno sa još jednim poslom, a onda kad se taj jedan završio, onda sam taj posao radila paralelno sa nekom hrvatskom sapunicom, ali ta hrvatska sapunica je trajala samo mjesec dana, tako da ni tu nemam ništa da vam kažem. Ovo je ono što sam bila uključena od početka do kraja, što sam proživjela, doživjela i gde sam nešto novo naučila, to sam sa vama i podelila u detalje koliko sam mogla. Ove stvari koje sam ovako samo pomenula, to su, kažem, neke sitne stvari gde ili nisam puno učestvovala ili sam eto radila od kuće, što je potpuno drugačiji vid posla i drugačije iskustvo, i ne znam da vam kažem još da li sam za to ili nisam za to, za taj rad od kuće. S jedne strane mi je prijao, s druge strane nije, nisam sigurna. U svakom slučaju, dolazimo do 2019. godine, kada, samo bih još to da napomenem, da sam sa poslova svojih odlazila, dakle ne volim da odem sa sred projekta, kakav god problem da me muči, šta god da je u pitanju, ne volim da ostavljam posao nedovršenim, osim ukoliko je neizdrživo. Do sad sam to uradila, da sam tako na pola otišla sa dva projekta, koja su bila potpuno neizdrživa, psihički sam bila ugrožena i morala sam da odem, ali sam ja to najavila unapred, dok mi se nije našla zamena, ja nisam otišla, jel tako? Tako da sam i te neke projekte završila u 2019. godini, uzela sam sebi pauzu da se odmorim, jer u tom trenutku nisam imala pauzu godinu i po dana, nisam imala ni jedan slobodan dan, i onda sam dobila poziv za ovu seriju koju radim i dalje sada.
o kojoj ne mogu mnogo da pričam, ali nadam se da ćete uskoro moći da gledate na televiziji. Ne mogu da vam kažem trenutno ni na kom kanalu, dok to ne bude sve javno, javna informacija. Mogu da vam kažem da se serija zove 12 reči, da je u pitanju krimi drama, da je igrana serija, što, kažem opet, nemam puno iskustva u tome, ali odvažila sam se na taj korak. Možda nekome to ne zvuči kao neki korak na koji je potrebno odvaživanje, ali meni jeste. I radim to, znači ja sam bila na nekom odmoru, otprilike od avgusta prošle godine smo ušli u pripreme, snimanje je počelo krajem oktobra, imali smo pauzu za novu godinu, onda smo nastavili da snimamo, onda je došla korona i evo, pokušavamo i dalje da to završimo i da privedemo kraju, s obzirom na to da imamo dosta regionalnih glumaca koji trenutno ne mogu da dođu da završe snimanje zbog ove situacije sa koronom, pre svega mislim na crnogorske glumce. Ta serija, ja sam počela kao asistent režije, to je jedna onako uobičajena pozicija, rade se ta neka radna naređenja i uglavnom komuniciram sa glumcima, ja sam zadužena za njih, ali se to pretvorilo u mnogo, mnogo više. Ja sam dobila neka nova zaduženja, neke nove pozicije, napredujem, učim dosta toga što ne bih, i u stvari nisam imala priliku do sada da radim te stvari koje radim ovde. Ne znam, dragoceno iskustvo o kome ne mogu mnogo da pričam, kažem zato što je trenutno ono u toku. Ali sam jako zadovoljna, jako sam srećna. Radujem se da završimo snimanje te prve sezone, radujem se svemu što dolazi sa tom ekipom. Lepo mi je, srećna sam i zadovoljna sam, i to je ono što je jako bitno. Ono što sam naučila kroz sve ove godine jeste da je jako bitno sa kim radite, da morate da izgradite sebe i da morate da naučite da kažete ne, što ja još uvijek nisam naučila, ja to učim i dalje, da ne dozvolite nekome da vas gazi, da se zauzmete za sebe jer se niko neće zauzeti za vas. Osim ukoliko se vi ne zauzmete za sebe, niko neće o vama brinuti. Meni se dešavalo kada sam radila Tvoje lice zvuči poznato 2, da nisam dolazila kući, nego sam spavala po studijima i tako po par dana, zato što je bilo toliko posla i ja nisam u tom trenutku mela kažem ne, ja sad idem kući da spavam, jel, svi su išli kući da spavaju osim mene, koja sam išla od studija do studija i radila neke stvari koje nisu uopšte bile u mom opisu posla, ali sam ja želela da ih završim i želela sam da ih uradim. I onda se to iskorišćavalo, jel tako? Ne samo tu, i inače. Imam dosta iskustva sa tim da, s obzirom na to da jako volim svoj posao, volim to što radim i volim da učim nešto novo i uvek hoću da pomognem i da uradim nešto što nije moj deo posla zato što želim i zato što mogu ili umem ili želim da naučim. Onda to bude iskorišćeno, jel tako? Tako da ja i dalje učim da stanem na put tome, to jest da stanem na put samo i sebi, jer ja sam sama kriva za te stvari. Ako ja ne postavim granice, niko ih neće postaviti. Ali eto, nešto što sam naučila da prepoznam, jeste da prepoznam, kako da kažem, otrovnu okolinu ili okruženje u kojem radim i da prepoznam kod sebe znakove da mi to nešto više ne prija i da odatle treba da odem. Jer ne vredi vam nikakav honorar, nikakvo iskustvo, ništa ne vredi ako ćete vi biti psihički oštećeni posle toga, a ja sam bila na granici psihičkog oštećenja više puta. Nadam se da nisam oštećena za stalno, ne znam, ne primećujem kod sebe da jesam, ali vreme će pokazati, jel tako? Pokušavam da brinem o sebi, pokušavam da se odmorim, da bolje rasporedim i organizujem svoje vreme. Ono što još uvijek nisam naučila jeste da naučim da imam i relativno kakav takav normalan život dok radim. To nisam naučila. Ja kad radim, ja se posvetim poslu i sve ostalo je u zapećku. Eto, sad pokušavam da radim i na tome. Život je jedna velika lekcija i stalno morate nešto novo da učite. Ja sam jako zahvalna što radim ovo što radim, zahvalna sam mogućnostima koje su mi došle pod ruku i kroz ove moje videe ste mogli da primetite, ukoliko ste ih gledali, da ništa mi nije, kako da kažem, tek tako došlo.
Ja sam svaki svoj posao dobila ili na osnovu CV-a, na razgovoru za posao, ili po preporukama. Što, kako da kažem, dalje dovodi do toga da sam zahvalna sebi. Zahvalna sam zato što sam se potrudila, zato što sam se trudila i zato što se trudim i dalje. Trudim se zbog sebe, zato što volim da uradim posao do kraja i volim da ga uradim dobro. Što mislim da je normalno i da nije ništa specijalno. Mislim da tako treba svi da rade, jel tako? Ako nešto radiš, radi kako valja, jel tako? Ne govorim o tome da ne treba da se prave greške i da greške nisu dozvoljene, greške su apsolutno dozvoljene. Ja imam taj mali psihički problem da kada napravim grešku, kakva god ona bila, najmanja na svetu, mene to jako muči, ja ne volim da grešim. Pedantna sam dosta i vrlo vodim računa o tome da ne pravim greške, ne zato što je to nešto strašno, nego zato što sam ja strašna prema sama prema sebi kada grešku napravim. Tako da je to još jedno opterećenje kog moram da se oslobodim, jer je grešiti potpuno normalno, ali kažem, ne pričam uopšte o tome, pričam o tome da kada radiš posao, onda ga radiš kako treba, uđeš u njega i radiš ga pošteno i radiš ga dobro i želiš da ga završiš do kraja, jel tako? Ja volim ljude s kojima radim, ne mislim tu bukvalno na voljenje, ne na ljubav, ali volim da mi prijaju ljudi sa kojima radim. Pokušavala sam da radim sa ljudima koji mi ne prijaju. To ne znači da ja moram da se družim sa svakim sa kim radim, i to zapravo nije ni istina, ne družim se sa svakim sa kim radim. Prosto posao je takav da, i projekti su bili takvi, da se u kojoj god ekipi da sam radila, puno smo vremena provodili zajedno i naravno je druženje u tom periodu rada na projektu jako intenzivno, posle toga nas život odvede negde, ali ostanu vam prijatelji, oni koji su to zaslužili, koji su se probili i koje ste vi dovoljno zavoljeli da ostanu u vašem pravom životu, van posla, oni ostanu. Ja sam tako odasvud nekoga sačuvala za mog, da kažem, pravog prijatelja, a ne samo poslovnog. Ne znam gde sam pošla sa ovom mišlju, ali ovde sam je završila. U svakom slučaju, eto, to bi bilo to. Nadam se da su vam se dopali ovi videi. Pišite mi koliko vas nešto zanima. Nadam se da ništa nisam zaboravila da spomenem. Ako jesam, bit će video i na tu temu. Eto, ja sam zadovoljna, zahvalna, srećna i volim to što radim i voljela bih da radim to stalno. Ne želim da se bavim nijednim drugim poslom ukoliko ne budem morala, ukoliko me egzistencija na to ne bude naterala. Nadam se da neće, nadam se da ću moći da se bavim ovime što sam odabrala do kraja života, ne znam, dokle god budem imala snage za tako nešto. To je to. Hvala vam što ste gledali, pišite mi ako vas nešto zanima. Sve vas srdačno pozdravljam i srećnih mi 10 godina rada.